Šumadinci, na primjer, ovija. Oni svi sviraju vestam. Oni imaju goč, imaju oni udara sa onom maljicu i gore udara u činelu. Taj činela se vika san. I can, zlati vore, irigane, i sve što odsvira, sve je isti ritam. Malka pobrgo, malka posporo, ali to je sve. A ovdje Vranje ima mnogo ritma. Ima čoček, ima pembe, ima preševku, ima mekam. I dok ne počne rum, ta, a pručka je onoj drvce. To je drvce diza iz mrtvi. Kad on udari, kad ti zaigra cela džigerica. Ako ne pukneš, nesi se razveselio. Ja se obavezno rasplačem. Iznutra eksplodiraš. Pručka utepuje. Pručka je glavna.